nadivim se, pa onda vamo ti bilo, aha, u toj sredini ti je bilo ovo. Daj mi jednu ovu da pogledam. Možda mogu letiti. Da nema žig. Если они немaju te žiga, a mogu su dobiti, kažu. Imaju koji. Evo i ovo nema više. Ovo ovako nešto mogu mrežu, znači Na taj način. da. 23. Abi imam sad da mogu. Vi 20 dana, znam da već nije skupo od treba.